Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Ljudi, prije svega lajkujte ovaj video, prijatelje na naš kanal, zato što uskoro stižemo do miliona. I komentarišite kako vam se dopada šta, pa naš novi telefon. Ljudi, kupili smo novi telefon i ovaj telefon nam je samo bukvalno za posao. On nam je poslovni telefon. E sad, objasnite, objasnite. Ovako, dugo, nemoj da izgledam debelo. Nećeš. E, moj stežava, što su stačemo. Kako da izgleda debelo ovako zgodnica? Čekajte, ajmo jednu cijelu, krenite se, molim vas. Wow! Nađa, malo smršalo. Pišite komplimente, hvala. Šalim se. Uglavnom, za one koji ne znaju, Anđela i ja se trenutno bavimo i TikTokom, radimo live-ove na TikToku i provalile smo da su nam telefoni katastrofa. Što se tiče naše telefona, evo ovaj je Anđela, moj je tamo, imamo iPhone 11 Pro obe, samo što je njen max, a moj je manji. I nama su tu kao privatni telefoni, stvarno fenomenalni telefoni. I slikamo se i ovako koristimo ostale društvene mreže, Instagram i sve je to top. Nema nikakvog problema. Ali, što se tiče TikToka, inače, moj telefon se ugasio. Stop, ako čujete ljude u pozadini, imamo situaciju u kući. Imamo situaciju i mnogu gužbu, tako da ću. Uglavnom, ja kad upalim live sa mog telefona, moj telefon se pregreje u roku od 15 minuta i ugasio se. I ja ne mogu da radim live-ove. I onda sam radila live-ove preko tatinog telefona koji je Samsung Galaxy S21 Ultra. Ovako izgleda. Da. I on je bio okej, ali opet nakon 2 sata live-a i on krene dosta da se greje. Tako da iPhone, Samsung apsolutno nisu telefoni. Moram da kažem da sam ja radila preko mog dugo, ali jeste da ponekad stvarno krene da me zeza i mislim da mi je dosta oslabila baterija baš zbog live-ova. Tako da nam je bio potreban telefon sa dobrim procesorom, dobrom baterijom i mi smo čuli da su Xiaomi telefoni, ovi najnoviji na tržištu, jako dobri za te svrhe. Pogotovo zato što je nama potrebna jedna jedina aplikacija, a to je TikTok na ovom telefonu poslovno. Zapretite nas na TikTok. Tako je, obavezno. Mi smo uzeli telefon koji se zove Redmi Note 11 Pro 5G. Ne znamo kakav je telefon, čuli smo svakakve dobre stvari o njemu, tako da ćemo ga isprobati. Ako se pokaže da nije dobar... Ako se pokaže da ne valja, čuli smo za još 2 telefona, jedan je Xiaomi 12 Pro, znači ista marka, samo drugi telefon, a drugi bi bio Huawei K50, za koji smo isto čuli jako dobre stvari, tako da ako ovaj ne bude bio kako treba, isprobat ćemo jedan od ta druga dva. Ajde da ga otvorimo. Daj da otvorimo da vidimo. Dajte mi tu čast. Wow! Da vidimo, ljudi, novi telefon. E, baš je veliki. Jeste veliki je i mislim da je veličine tatina. Daj da vidimo. Da, veći od iPhona, da. Čekaj, da je moj iPhone. Znači, Samsung, Huawei, iPhone. Nije Huawei, nego Xiaomi. Xiaomi, pardon. I iPhone. Dobro, slični su, samo mislim da... Tvoje najmanje. Moje najmanje, da, moje nekako najmanje. Ajmo. Šta piše? Piše, samo da počitamo, 108U megapiksela je kamera, glavna kamera, 67 W je baterija, ovo ne znam šta je, i ovo ne znam šta je. Dobro, vidite. Je proces. Nama je bitno da on radi dobro za naše live-ove, a to ćemo provjeriti, hajde da ga upalimo, da ga otvorimo. Juš, novi telefon. Ovo pozadi što je cool. Nismo ni pitali koja sve boje ima, znači uzeli smo prvi. A baš je li? No, tati i ja smo bili u prodavnici, kao odgledali smo specifikacije i kao daj taj. I nismo ni pitali da li ima još neka boja. Ali vidiš kako je na svetlosti drugi drugače, zapravo je on crn, kao crn... Crno-siv. Crno-siv. Da. I ovim je ajde, otvori ga. Pali ga, to jest pali. Pali! I Anđela ga pali. Halo, ja sam, zovem samo da ti čujem glas, da ti kažem, ne prestajem, da mislim na nas. Ruka beži na tvoj broj, jedini si porok moj. Još sam njema. Još sam nju pali. Ajde! Just a sec. Sekunda. A šta piše? Miui. Miui 13, dalje. Kako se pali? Koji ćemo jezik? Izaberite jezik, pa da stavimo srpski, a? Čirilice, nećemo. Pa koji jezik? Sad ćemo da pogledamo. Hoće nađe engleski.
English, Australija, Indija, hoćeš... Engleski, United States, eto. To, evo. Idemo dalje. Čekaj da vidimo, ovdje povećavamo i smanjujemo tekst. Da, pritisnem. Pritisni. Tada, naš region. Pa, Srbija. Ajde. Dalje. Ok. Šta sad? Pa, vjerojatno mora da smo pročitali. Da. Idemo dalje. Nemamo SIM card. Imam. Imam. Sad treba da stavimo SIM karticu. Imam vam je u torbi. Mogu nešto da pitam? Pitaj. Yes. Yes. O, ljudi ovako. A zašto vam je sve na engleskom? Pa nađe za univerzalni jezik. A što tvoja sestra parla sve sem engleskog? Au. France. A što vi ne stavite naš jezik? Bukvalno. Ajde, menjaj i vrat je nazad. Znači, što se mi stavljaš na engleski? Što je s tobom? Još hoćeš da ne razumijem ništa? Traži naš. Da li ima ono kao... Ček? Ali latinica. Pa latinica, zato što mi bez veze da je na ćirilici, onda... Ni ti ne znaš. Znam, nego... Zašto sam što zaboravili? Pa nema. Ima skroz gore. Dajte moje, mogu ja da pomoći? Da sam na hrvatski. Ne, čekaj ovako. Mi smo telefon kupili u Srbiji. Da, znači prosto. Da ima srpski. Ali ovo je srpski, vidiš, ćirilica. Dobro, možda je ćirilica za ovaj, a možda će posle samo da proverimo. Nešto mi nije logično da to bude ćirilica. S obzirom da je telefon kupljen u ovome, trebalo bi da radi sve. OPR, DS, srpski. Koji su tu seljaci, nemaju srpski. Ja ne znam ćirilicu. Nema vas, ajde, kažemo srpski. Ovdje sad piše nešto čudno. Dobro, Srbija, dobro, dalje. Prihvatamo, dalje. Neko kuće želi da nam uđe u sobu. Ne baze. Ubacite SIM karticu. Imamo ovdje SIM karticu, ali nemamo broj. Sad ćemo da stavimo ovu našu prepu karticu. Imamo dva sponzora inače. Prvi je Jetel, a drugi je nezavisni sindikat policije koji nam je obezbedio karticu sa ovim internetom pomoću koja ćemo mi vama da snimamo live-ove, tako da mnogo im hvala. Samo ko veličina kartice da lomim još i sad ćemo da vidimo, moramo da otvorimo. I evo, završavamo po dešavanju, ubacile smo karticu. Čekamo malo. Čekamo. Baš je veliki telefon. I baš je lep, stvarno, iskreno. Just. I reći ćemo, mi ćemo malo pokušati da ga koristimo i ovako da vam kažemo da li dobar. Reći ćemo naše mišljenje ovako. Da li dobar da ga kupite jer nije previše skupa, izgleda stvarno dobro. I prvo što smo provjerili je prednja kamera koja lepo izgleda iskreno. Ajmo jednu sličicu. Sa kamerom, naša prva slika, kreni da pokažemo. Da vidimo. Puh, iskreno baš je lep. Ja volim, ja volim te telefone koji bukvalno ti ne uđu u svaku poru, lepo ti bluraju facu, izgledaš lepo i normalno, a opet je dobar kvalitet, vidite. Znači, nađa nijedna bubulja da ti se ne vidi. A inače, ja sam mnogo puta tako mogla da vidim različite kamere, telefone, prednje i zadnje, zato što vi kad god nam priđete da se slikate, uglavnom, nekako dođe do toga da mi uzmemo vaš telefon, da slikamo selfie i onda ja budem oduševljena nekim telefonima koliko zapravo imaju tu prednju kameru lepu. Dok kod drugih telefona koji imaju stvarno dobru kameru, ali kada uđe u svaku poru, kad se vama vidi svaka nepravilnost na licu, meni je to užas jer mislim da je gore nego uživo. Tako da, evo, otvorili smo telefon, sad ćemo da vidimo kako izgleda. Inače smo dobili Netflix uz telefon iz nekog razloga. To samo aplikaciju ili... I igru. PUBG. Dobro, a to su valjda već skinute aplikacije. Oooo! TikTok, me, već imamo neke skinute aplikacije. Odlično. Okay. Sad ćemo malo da pregledamo sve. Ajde vidimo, znači ovo je početna strana. Ja ne znam, Android samo nisam koristila 100 godina. To je topka kako... gore, ne može. Šta znači ovo? To je isto, ja mislim... Ovdje je ono kao da skloniš, da se vraćaš unazad, ništa ono. Pa dobro, već imamo... Svašta imamo TikTok. Odlično, idemo sad da podesimo sve što nama treba. Nama treba samo TikTok. Tako da, kad podesimo, krećemo sa snimanjem live-ića. Tako je! Aaaa, nisam...
nismo ni znali, mene ovo sad stvarno oduševilo, otvaram i ovo, rekao da vidim što ima gde je punjač i tražim punjač, u suštini punjač je ovde, ali dobili smo masku, maskicu providnu, wow, baš mi je drago što, eto, nisam do sada videla da nigde poklanjaju tako nešto, a evo ga i punjač, pretpostavljam da je to onaj brzi punjač koji puni brzo. Tako da i to dobijete. Ova devojka gde smo kupovali nam je rekla da se slušalice kupuju posebno.